dr Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine gospođo Gojković, poštovana gospođo Udovički i poštovani gosti, veoma cenim gospođu Vlahović. Cenim i poziv koji je gospođa Vlahović sada ovde uputila, predloživši meni da povučem pisanim putem amandmane na ovih sada preostalih 6 predloga zakona. I zaista ceneći i ovaj predlog, i inače gospođu Vlahović, želim ovde da kažem jednu stvar povodom tog poziva. Ja bih, poštovana gospodo, uvažavajući gospođu Vlahović, mogao da razmislim o ovom pozivu. I hoću da razmislim o ovoj ideji. Ali je neophodno, ja mislim ovde, da obezbedimo jednu stvar, kao prethodnu stvar da bi se o tome razmislilo. A ta prethodna stvar, poštovana gospodo, tiče se sledeće. Ukoliko bi gospođa Udovički u ime vlade Srbije ovde nama rekla, vlada je pogrešila što je na ovaj način pristupila raspravi o ovim predlozima zakona u Narodnoj skupštini, ukoliko bi gospođa Tabaković rekla da je ponovo pogrešila, pošto je u decembru već jednom na isti način pogrešila, i rekla, pogrešila sam što sam na ovaj način kao guvernerka tretirala Narodnu skupštinu i narodne poslanike, i gospođu Vlahović, i mene, iako bi gospodin Babić ustao i rekao, i ja sam pogrešio što sam branio ovakav pristup vlade i pristup Narodne banke Srbije. Gospođo Vlahović, molim vas, poštovana predsednice, da gospođa Vlahović čuje, ja bih razmislio i prihvatio ovaj poziv. Samo da obezbedimo ovo kao prethodnu stvar, jer se tiče odnosa između institucija. A to nama ovde, ja mislim, da jeste važno i nadam se da vi isto to tako tumačite. Hvala vam.